Udruženje za očuvanje tradicije Soko iz Bečeja organizovalo je četvorodnevni konjički kamp za decu u duhu očuvanja tradicije na salašu Soko u Bečeju. Na kampu koji je ove godine održan po drugi put učestvovalo je 10 dece uzrasta od 7 do 12 godina. Oni su imali priliku da u okviru celodnevnih programa, između ostalog, jašu konje, sakupljaju lekovito bilje i učestvuju na raznim radionicama ručnih radova. Na radionicama ručnih radova bavili smo se duborezom, deca su pravila ukrase za vrata, na tisi smo pokupili plutajuća drva, iz bresaka koje su pojeli izvadili smo koštice koje smo probušili kao i orahe i od toga su pravili ukrase kao i hvatače snova. Koristimo isključivo prirodne materijale, znači suština je da se koristi samo ono što nas okružuje u prirodi. Prvi put sada učestvujem na ovom kampu. Bili smo u šumi, a nedavno smo se vozili na kočijama. Meni se veoma dopao put. Ovde su dobri ljudi i jako mi se dopada, tako da ću verovatno i do godine doći. Odlučila sam da i ove godine učestvujem na ovom kampu jer mi se prošle godine veoma dopala ova atmosfera ovde. Deca su jako draga, a edukatori nam više puta objasne ako nešto ne razumemo ili ne znamo da uradimo. Najviše mi se dopada jahanje. Ove godine su nam dali na raspolaganje sva 4 konja, tako da imamo prilike da ih jašemo malo duže. Prvi put sam ovde i jako mi je lepo. Jašemo konje, gađamo sa lukom i strelom i radimo razne ručne radove.